Pisma su nekada bila jedan od osnovnih načina komunikacije sa rođacima i prijateljima iz drugih gradova i država. Danas su gotovo zaboravljena. Brži način komunikacije omogućile su moderne tehnologije. Da pisma budu ponovo u modi, jedan je od ciljeva konkursa Pirotske biblioteke namenjenog učenicima osnovnih i srednjih škola. Osnovna namera nam je bila da nekako pisanje pisama vratimo u modu, pošto poznato je da sad sva komunikacija maltene među decom i nešto starijima se svodi na SMS poruke, društvene mreže, e pa mi smo hteli da se vratimo u pisanju pisama i očekujemo od njih da nam pošalju pravo pismo, doduše mogu i da ga slikaju, pošalju elektronski, a mogu i lepo da zalepe marku. Verujem da mnoga deca nemaju iskustvo te vrste i da će to njima biti interesantno. Mislim, prethodno smo zaista anketirali decu i videli smo da im se sama ideja dopala. Inače, ideja je i starija, znači nije, ali ovo bio povod da ne odustanemo od toga. Nešto drugačije smo mi to zamišljali, hteli smo da organizujemo i radionice na kojima bi bibliotekari radili sa decom i tinejdžerima, predstavljali im najpoznatije i najlepše pisma pisaca. Međutim, odustali smo iz već dobro poznatih razloga. Iz biblioteke navode da deca mogu pisati pisma kome žele, predlažu baki i deki, prijatelju koji ne živi u Pirotu, simpatiji, piscu, književnom junaku, bibliotekaru. Konkurs je otvoren do 10. juna. Mail je konkurs@nbpi.org.rs, a mogu i da pošalju na adresu biblioteke Branka Radičevića 10. Takođe bih istakla da imaju vremena, mogu da prate i stranicu biblioteke, mogu i Instagram nalog, gde ćemo mi objavljivati ta pisma koja smo nameravali da kroz radionice, znači, deci približimo. Autori najboljih radova biće nagrađeni.